sada upodnijem, znači, i snimam, evo, znači, ovog, kaže, stranda dip, znači, pred 2 minuti sam snimao ovog Minecraft i, znate, i ovog, snimao sam Minecraft i upodnijem, znači, upodnijem Minecraft i snimao sam pred 2 minuti i sada snimam stranda dip. Znači, Z odmah, kad počnete Z, skipnete ovako. Nešto tako mi radi, znači uzmete, znači ljudi uzmete. Ako frljete, znači ovo je najnovije verzija. What the fuck je ono? Nema to ništa. Znači, what the fuck? Dođe se boj. Vidite mi čite. Ona je pala nekako. Opala! Livaj rođače. Ljudi vidite. Znači ljudi vidite. Opala! Vidite šta smo doneli u prvu epizodu. Znači vidite kako sam ja prvo ufačane ajkure. Ovako, znači F, znači ljudi, znači samo kliknete F, i ovako, znači samo desni klik i ovako vidite, znači desni klik. Znači mislim, levi klik. I ovako vidite da imate ono imate srčalo da vidimo, znači imate, znači ono user da. Ovo je poput nešto. Tako, dobro. I šta treba da frli? Ajmo, znači, ovo zamamo padu i odemo veslavamo tamo dosta. I majko je. Ne znam da se bije sve. Vidite, odmah znači smo uvijeli ajko. Pa gdje je brod? Sam rekao gdje je brod? Ja sam to rekao ljudi. Gdje je brod? Znači gdje je brod? A brod je tu, znači ljudi, brod je tu. A ja sam rekao gdje je brod? Neki bug sigurno. Zašto odim s ovo? Da budem sigurno. A dobro, tu vidite ovo da kopni ima nema. Znamo za to vajku. Da. Vidi majku je. Šta mora? Opa, bakica. Opa, bakica. Opa, hammer. Lighter. Hammer. Sada. Go. Ah. What the fuck? Orange. Huša da ljudi. Ja sam parkour. Ja. Uzmemo paddle i veslamo do naše ostrova, znači. I veslamo do naše... Čekajte ljudi, nešto mi smaša. Nešto da vidim. Znate vi? Nema ništa, znači. Evo, znači, sve to smo našli. Našli smo dobro isto rabotu. Imamo hammer. Da, ne možemo malo. Znači samo trebamo ono da napravimo. Znači samo treba da napravimo. Vidjeli sam da će preložiti to snimati. Ti malo ne mi se sviđa na tome. Sve ja može 2 epizodi, to neću da snimati ovo, znači. Ne mi se sviđa nekako.
kako smo lovili i tako nešto, ali ne mi se sviđalo. Da, znači samo jedna epizoda i već me snimam da se znate. Znači ne mogu, imam mnogo za snimanje, ne mogu znači svake video da snimam. Imamo znači mnogo, znači treba da snimamo Skyblog, Skyhigh, znači na to neću više da snimam, znači inače sam igrao i znao sam, znači sve sam spomenuo, svi ostali znači prve rabote sam našao i tako, i neću već da snimati, znači neću. Zato znači ovo Juka, ovo možete praviti X, znači ljudi, izvinite što uploadiram video, nisam vi ostavio IP od Guildcraft, znači izvinite puno, a zašto? Ja znam imam, znači vi treba samo dodam, znači će ostaviti ono, znate, Games Tracker, znači vidite onog serveri za Minecraft, i to, znači će vi ostavim neki, kako se zove bre, će vi ostavim link od Games Tracker na njih, ono se gleda, znate, ovako, ono se gleda, ja zbog ne mogu da kažem, ono se gleda serveri na Minecraft, znači. I tako, i to možete da ga iskoristite ovako. Znači sad ću vi pokažem jedan bug, šta je na ovoj igricu. Možemo da prematamo na sve strane. Vidite se. Znači ovako, evo postavljate, znači ovo je samo desni plivar, vidite. Znači vidite, možemo, ovo je, znači, možemo da letimo, vidite. Znači, vidi me raka. Treba neće da snimati. Znači vidi, će pokažem neki robot i to će biti to za ovog serijala. Samo da pravimo campfire. Tako, campfire. Tako, znači ljudi, neki raboti, znači će vi pokažem sada i to će biti, znači to neću više da snimati, znači evo i hack. Znači, evo vi hack. Sam znači pokazao, znači hack sam vi pokazao i to je sve znači vidite. I za to ja neću da snimati, jedna sam igrao i sve znam, znači ima znači ono verziju na update, znači sve znam i za to neću već da snimati, znači ajmo znači sada je ovo što mi pravimo sada i to da vam pravimo i da odjavim epizodu i već da ne snimamo. Znači ne mogu, znači ne mogu da, znači ono znate, ovo je teško, znači ovo je jedna teška knjiga, znači ovo bi trebala kad podstikam, sve mi treba kamen. Ajmo da je nađemo. Znači ne za napravimo. Tri smo našli. Eno bruto ne potrebno. Još dvije kamenčiće. To je to. I to je to, znači još dva kamenčiće. I to je zadvanje. Dodjelanje. Ako nađemo dva. Ako ne, odžavljamo brzo. Pa nisam toliko glupo da ne zađem evo. Kad sam rekao, odmah sam našao. Evo. Da je jako. Daj mi ima krug. Eto tako. Znači sad mi treba da Juka.
pržene, znači ljudi. Eto neki, znači ljudi stvari što sam ja vas objasnio. I znači ljudi, hvala puno što ste gledali epizodu, ako vi se svidio video, obavezno ostavite like, share ili comment, especially subscribe i znači tako. I znači ljudi, sad ide još jedna epizoda od Counter Strike i dodam da spavam jedan dan, dodam da spavamo ti, vidite, ako vi pokažem kameru da vidite kakvi vi se oči ljudi. Dobro, znači vi hvala puno što ste gledali, znači više nema epizoda od ovo i tako. I hvala puno što ste gledali, znači ovog video, vidimo se! Znači ljudi, hvala puno što ste gledali, znači ovo video, vidimo se vrlo uskoro, čao!